Polako, Tomase, to sam ja. Johne, mogao sam da te ubijem. Ne, kada tako ciljaš. Kad pucaš, otvori oba oka. Vidjet ćeš mnogo bolje. Smite, tu si! Svuda smo te tražili! Mite! Gde si bio? Upoznavao sam se sa terenom, gospodine. Odlično. Onda sigurno znaš gde su indijanci. Ta informacija nam je potrebna za bitku. Kakvu bitku? Smite, eliminisat ćemo te divljake jednom zauvek. Ne možete to da uradite. O, ne mogu. Slušajte, ne moramo da se borimo sa njima. Johne, šta ti je odjednom? Upoznao sam ih. Ti si šta? Divljake? Oni nisu divljaci. Mogu nam pomoći. Poznaju zemlju. Znaju kako se plovi rekama. I pogledajte, hrana. Šta je to? Sigurno je bolja od ove naše kaše. Ja volim kašu. Oni ne žele da nas hrane, tupani. Žele da nas ubiju. Sve nas. A naravno, imaju puno zlata i učinit će sve da ga zadrže. Ali nema zlata. Nema zlata? Pretpostavljam da ti je to rekao tvoj mali prijatelj indijanac. Da. Laži! Sve su to laži! Oni su ubice! Za njih